ljudi. Ovo je najava. Znači, Aleksa nije ništa napisao. Prošlo 12 sati. Napom što da kožem. Znači, ljudi, sada će biti strek. Definitivno danas. Aj, barem pomognite mi barem do jednog subscribera. Ako neko da jedan subscribe, zahvalit ću mu se baš. Znači, barem jedan subscribe da mi date. Možda barem 5 lajkova. Ako... Mislim, ne vjerujem da niko ovo gleda. Ali eto, evo sad ću da izbacim distrah nas da će Aleksa da shvati. Teško da mogu da poverujem, ali eto. To je to, ljudi. Vidimo se, uskoro će distrah. Ćao.